Može. Jelena Stevanović, svetski šampion, predivno zvuči, Jođo, kako tebi to zvuči? Ne sam, dva puta svetski šampion, neslovno zvuči, zaista, predivan, predivan osjećaj. Kad ste polazili na ovo svetsko prvenstvo, ja pretpostavljam da niste baš išli tako daleko do finala, ali negde smo svi pričali 12 utakmica, 12 utakmica, i došla na kraju 12 i dobijena. I to 12 bez poraza. Pa jednostavno, pa idemo mi na svako to prvenstvo. Ja prva, na svako, bilo koje prvenstvo idem sa jednostavno zamisli da osvaja se zlatne medalje. I čini mi se svaka od nas je tako razmišljala od samog starta, priprema 1. augusta. Mi smo već krenuli glavi da se spremamo i da kupujemo to zlato, da ga osvojimo. I od prve utakmice se osetila ta atmosfera između nas i staff i mi, jednostavno, to nas je nosilo. Ja se sjećam one druge utakmice proti Bugarki, jeste 3-2, ali opet slavlja, radost na kraju, opet pozitivna atmosfera. Dakle, niste tražili što kažu dlaku i jajetu, bilo je važno pobeđivati. Naravno, to nam je bilo najbitnije da pobeđujemo i da rastemo iz meča u meč, da napredujemo kao ekipa i individualno, i to nam je jedino bilo bitno ceo ovaj turnir. Iz turnira, iz utakmice u utakmicu, jednostavno smo rasti samo izdanjem i znali smo šta možemo i dok možemo. Da li si možda, ne znam, posle meča protiv Amerikanki ili posle onih već mečeva u onoj drugoj fazi, da li si možda pomislila ili sa Bošom, recimo, u sobi, rekla, je, ovo stvarno ide dobro, ovo bi moglo da bude na kraju zlato? Jeste, ta je protiv Amerike, da igrali smo izvanredno meč, svih 14 devojaka igrali izvanredno. Tu je bilo, možemo da uzet ćemo zlato i... Šta sam im štela, stalo mi moja samog starta smo bile nekako sigurne u sebe i iskreno da vam kažem, posle svake pobjede nismo se radovali onako ništa specijalno, zato što znamo da nismo završili posao. Čak i kad smo ušli u finalu, nije to bilo to jer smo znali da moramo da završimo posao, jednostavno takav nam je mentalitet. Morali smo da završimo, da smo juče proslavili kako treba. Verovatno ćemo svi pamtiti ceo život onaj meč protiv Poljaka. Da, to jest. To je nekako bila prekretnica. Nekako tu smo osetili taj adrenalin i pravo svetsko prvenstvo u toj utakmici. 10.000 ljudi, publika. Bila je neverovatna atmosfera. Njih je nosilo to. Igrali su najbolji meč na celu ikada, ja mislim. I tu, kad smo uspeli da slomimo takvog protivnika, takve atmosferi, znali smo da su nam to krila kao zlato. Reci mi ono nešto što mi nismo mogli da vidimo, nešto iza kulisa, šta su govorile druge odbojkašice, jesu vas se plašile, jesi to osjećalo u nekim razgovore, mislim plašile, ali respekt je morao da postoji prema svetskom šampionu. Pa, postoji respekt, ali jednostavno, kad se igra protiv svetskog šampiona, svako želi da ga pobedi. Ali ja mislim da kad se mi pojavimo u terenu da je bilo strah. Pitalo se da je bilo strah u njihovim očima. Iskreno, jesi se obradovala kad je Brazil pobedio Italiju ili ti je možda donekle bilo i žal? Pa, kao protivnika našeg. Pa, i bilo nam je sve jedno. Trebalo je zlato da se uzme, nismo ošto razmišljali koji je protivnik. Ali smo gledali tu utakmicu i smatram da je Brazil odigrao izvanredno. Izvanredan meč. I zaslužno je bio u finalu, totalno. U tom posljednjem meču naspram tebe, Ana Karol, pa i sjajna Karol Gataz, ali kad Jođa stisne zube i kad izađe u blok, nikome ne bude sve jedno. To su stvarno sjajni srednji blokeri. I Karol je pokazala i na VNL-u i sad na svjetskom prvenstvu. Zaista je odličan, kvalitetan srednji bloker. Ali znaš ko je najbolji. Ali to nije video živi. Pa to je nebitno, to je videla moja Srbija.
Pa dobro, jeste, mi smo rekli da je to nepravda učinjena prema tebi, ali navikavaš se već. Pa, a to je sport, surova stvar. Reci mi, da li si sada ubeđena da ova reprezentacija može da napadne olimpijsku titulu u Parizu? Apsolutno, 100% sam sigurna da ovaj skup devojaka može da osvoji olimpijade. Jođo, hvala ti, uživaj, slavi, veseli se i onda srećna sezona u Italiji. Hvala vama puno, idem već u sredu. Počinje igra u nedelju u takvicu. Takav nam je život. Hvala.